mora. Sve me boli kosti, sve. Pa to je što teo, a nisam probudio jutro skojući. Još sam pokisu, naravno, još volki. Nemoj, baba. Ljudi, ja ne skakiš, kakvi sam da znate, ono, ovdje, bože, sad ću biti. A nije, mogu istrpiti, ali nije tu, to mora se tržit malo. Ja, onaj... Gdje stiš, kakvi, daj noge. Poduzodi noge. Ne, ja ne vidim. Naravno, ću još volki, sad sam pokis. Što niješ kafu? Ne mogu kafe, nisam, ja sad samo hoću leć, jer neću kafu ništa, hoću leć malo odmoriti, umoran sam. Eto, malo su sjedli, ono, udar kiša, odreko bar traktor, onaj, vidim ti si završio, odreko traktor, onaj, sklon ga, reko, otkiši, odreko ga dovuću, ono. I eto tako, onaj, malo sam pokisao, nisam rešao, a ti si, Boga, bio u pokisu, vidio sam te kad stigu. Taču ostalo, ne... Kiša pođe, sreća ti odvuće onu kopačicu kući. Najnjaj. Hajde kada ono pobaca. Boga mi uspili smo gra pobaca, ali... Ja nas djecu umistu i Fatima odšle kući. Pobacu, zagrnu, krenu i napola puta već mokra majica. Kad sam došao kući, onda je presvuku, zvao nije Hajdeko. Donestem drugu majicu. Ja sam bio dole na roštilju. Bio osjetu, vidio skako je. Nek sam sam uspio posijat. Sad nek pada ako me hoće. Gdje su žene spave? Odmoraju? Tamo su u sobi nešto. A što si ti mene Alahadi zvao? Jel ti to dosao? No, nije, ajde, rekao si. Ja rekao ništa, ovo je kamera ovdje. Ali kad dođe je. Ti dođe jer nećeš kafu. Ne mogu, ma ne mogu svaki put pit kafu, ujutro ću popiti je nekad i... Mogu, jo. Jo, sam mislio na njevi će biti, ali nismo, to nije li. Ali dobro je. Zato gledaš što prije završaj kafa. Ne, dobro je, jer da smo ponijeli, pili bi kafu i pokisli bi ne bi uradili, znaš. Ovako smo sve završili, piko. Pa dobro, ja sam nešto onaj uradio, ali ima još ono, znaš, ima još nešto par stvari, posijat, ogradio sam, što se tiče, neki ras, krmadi, životinja i tako. Vidio sam. Vidiš ti čeć, što ovo vrijeme leti, jer to nije normalno. Sjećaš se nove godine? Bio prco, ja, malo, balan. Sjećaš se u nove godine sam? Ma sjećam kod se. Kod je sinoć bilo? Sjećam se, Bogam. Al bilo je dernika, Bogam, bilo je super. Veselja, slave. Al prođe brzo, prolazi vrijeme, razumijem. U nekim stvarima nešto što voliš, nešto što će jedva čekaš u proljeće ovaj rad, posao. Prođe ti vrijeme, ovako, eto, nema. Samo ne, eto, sad onda ljeto, ono, biće odmora, bazena, biće rada, biće svega, i to ti brzo prođe. Dođe zima, onda, tiho, sve, šuš, da su uvijek, jedno, i sad u glavi razmišlja, ono, snijeg pada, ono, nema šta, dođeš, čaj, pokriš se nekom, televizor ili laptop i jedan film gledaš, ali s porodicom ovako ili sam. Znaš šta sam ja poželio? Uvijek sam to razmišljio. Da iskreno kažem, ali Boga mi sam poželio. Da nestane struje, i da kiša pada, i da grmi, i sjeva, i pljusa konaj kiša, i da ja zaspijem. Ono grmi, sjeva, pada kiša, nema struje. Jesam na to poželio, vraća me. Kad neko ustane, ja ga ubiju odmah, kad me probudi. Vidio si jučer. Sad ću... Ja sam ga jučer morao probudit. Sreće pa. Vidio sam taj malo loših komentara, meni Arne neće zamjerit. Zašto? Ne bi ni ja njemu zamjerio. Kako komentar? Pa nešto piše, glupost. Ne gledam ja to, meni to ljudi boli. Isto da on dođe mene probudi, što Bože bude probudio me i šta. Pa tu smo, mi smo tu, ono, ljudi sata, mi se ne svađamo rad ti sitnica, tu su za nas ti sitnice. Ne, ja bi nekog roknuo,
ja sad spavam, kiša pada, sve, i spavaju, na primjer, prijatelji, neko, nebitno, s kim sam. I on ustane, upadi svjetlo, kafa, ovo, biži gasi da spavam, ajmo spavat, pa ćemo se probuditi u neko vrijeme, možda me bu... Ali ovo jutro, pa jutro, normalno, moram se probuditi, moramo dan započeti nekako, ne može. Ljudi, ja ne znam šta je šega, bar ne znam šta je šega, bar... On zna šalu, on zna napraviti show. Ludilo, opasno, opasno. Sebe savremen, znači ljudi, ne znam, on vam nosa zipu paljač, neće ovo sad ko ja najbolji, kriket ili bit, nego zipu paljač. A vidiš, neće mi upalit, šta, gledaj ovo, pa da mi otišu gore ovaj, trebam zamijenit, ima sve. Fitil zamijeniš tu. Trebam fitil zamijenit. Nego onaj, kaj će ti lahnut malo spavat? Boga mi, čim ti odiješ ako Bog da odmah... Pa što ste zvao od odmah? Pa ne, ja mislio ti hoćeš kafu sa mnom, hajde reko popiče. Pa pij kafu, hajde ja malo. Ja si rekao da neš, kud ga reko zove mi. Ali hajde, pa nikad nećeš kafu. Hajde vidim. Ne si ja dubala, nemoj, nemoj. Pa reći ljudi, vidi otvira čovjeka, hajde da hoće otić ako Bog da. Onaj, i tako ti je rođo. Uspio sam posijat što mi je drago. Neks. Boga mi, napravio sam jedno 743 kuće. I tu neks. Ja sam Skaljano, uuu, što to u tebe ide brzo, a ide u mojim rukama motika. Ja sam izmora ići. Ja sam fino gora ti više poslova pomognem, ja ne, samo nešto sitno nakon. Ne možeš ti. Kad bude nešto za pomoć u redu. Čarnel je bio tam i pomogao je ljudima, ja ne mogu reći da nije pomogao. Kako mi nije pomogao ako je on uspio da snimi dva videa kako mi sijemo tu. Kako ja frežim. Znači posu je tu. Prikazao vam je nešto. Jer ja da sam bio, ja vam ne prikazao zato što sam radio, ne bi mogao. Ovako je on bio malo inteligentniji, ajde kad smo već ovdje da to snimimo ljudima, nek vidi. Onda me spasio za traktorčić, ja sam vidio kiša ide iz Vlašića i govorim ima sad će kiša. I on je otišao onaj kopačicu upalio i odvukao kući. Sreća, eto ja krenuo, utačka me malata što je bilo, pokisuo sam. Udar, dobro je bilo. Ta manja stigao ona bum. Uspio sam. Udar je ono pravo. Malo me ruke bolio da nije. Pa čudne je, znaš, ja sam isto kod sebe naviku. Kad držiš ona ide, kad pustiš ona stane. Kod ne, kad držiš vaču i tvoj zlup drži. Pa dobro, ja sam odavlje, malo nije ono, ali drugačije, nije onaj razlika velika. Uglavnom ljudi, mi sad idemo eto malo da spavamo, pa se vidimo nekad u nastavku. Vi na budite pozdravljeni, veliki pozdrav iz Gornje Višnjice od Arnela i Elmedina. Ćao.